Postoje datumi u istoriji koji su urezani u kolektivno sećanje. Svi znamo za Černobilj 1986. Svi znamo za Fukushimu. Ali postoji jedan datum decenijama guran pod tepih. Skriven u prašnjavim fiokama državne bezbednosti jedne zemlje koja više ne postoji. Tog popodneva u predgrađu Beograda nebo je bilo sivo. Jesen je rano stigla u Vinču, u laboratoriju Instituta za nuklearne nauke Boris Kidrić. 6 mladih ljudi spremalo se za eksperiment. Nisu nosili zaštitna odela, nisu imali dozimetre, verovali su sistemu, verovali su nauci. A onda vazduh je postao težak. U prostoriji se osetio specifičan oštar miris. Miris ozona. Za naučnike to nije miris svežine posled kiše. To je miris smrti. To je znak da se vazduh oko vas ionizuje. Da nevidljivi zraci upravo prodiru kroz vašu kožu. Razaraju vašu DNK i potpisuju vašu smrtnu presudu. Dok su se Beograđani vraćali s posla, ne sluteći ništa, samo 15 kilometara dalje Jugoslavija se suočila sa svojom najvećom noćnom morom. Reaktor je izmakao kontroli. Ovo nije priča o herojstvu partizana. Ovo nije priča o bratstvu i jedinstvu. Ovo je priča o ambiciji, o tajnom projektu pravljenja atomske bombe, o žrtvovanju mladih ljudi i o zavetu ćutanja koji je trajao pola veka. Dobrodošli u Tamne misterije. Danas otvaramo dosije Vinča 1958. Da bismo razumeli užas koji se desio u Vinči, moramo se vratiti korak nazad. Moramo razumeti strah u kome je svet živeo 50. godina prošlog veka. Hladni rat je na vrhuncu. Planeta je podeljena na 2 tabora. Istok pod čizmom Sovjetskog saveza i zapad pod kišobranom Amerike. A između njih prkosna, ponosna i usamljena Titova Jugoslavija. Nakon sukoba sa Staljinom 1948. godine, Jugoslavija je bila u paranoji. Očekivala se invazija tenkova iz Mađarske i Rumunije svakog trenutka. Tito je znao jednu stvar. Konvencionalna vojska možda neće biti dovoljna da odbrani zemlju. Trebalo mu je nešto jače. Trebalo mu je oružje sudnjeg dana. Još 1948. godine u potpunoj tajnosti osnovan je institut u Vinči. Zvanično Centar za istraživanje fizike. Nezvanično, mnogi istoričari i svedoci tog vremena tvrde da je pravi cilj bio jasan. Ovladavanje nuklearnom energijom radi stvaranja atomske bombe. Na čelu projekta bio je Pavle Savić, briljantan naučnik, čovjek koji je radio sa Marijom Kiri u Parizu. On je okupio najbolje što je Jugoslavija imala. Mladost, inteligenciju. Krem de la krem Beogradskog univerziteta. Ali u toj žurbi da se stane rame uz rame sa svetskim silama, nešto je zanemareno. Bezbednost. Vinča je postala država u državi. Zabranjeni grad. Okružena vojskom sa sopstvenim pravilima. Tamo se nije pitalo da li je bezbedno, već kad će biti gotovo. U toj atmosferi pritiska mladi istraživači, studenti diplomci, radili su sa tehnologijom koja je bila nepoznanica i za mnogo iskusnije naučnike na zapadu. Srce instituta bila su 2 reaktora. Prvi, manji, nulte snage, poznat kao RB reaktor. Upravo ta mašina, taj sklop aluminijuma, teške vode i uranijuma, postaće glavni akter tragedije. Reaktor RB nije bio igračka. Iako dizajniran za eksperimente male snage, u sebi je krio smrtonosni potencijal. Ali ono što je najstrašnije, tog kobnog oktobra 1958. godine, taj reaktor nije imao sistem za automatsko gašenje. Nije imao adekvatne alarmne sisteme. Bio je to goli reaktor, otvorena posuda sa radijacijom, a ljudi koji su stajali oko njega stajali su na ivici vulkana, verujući da je uspavan, sve dok se vulkan nije probudio. Sreda, 15. oktobar 1958. godine. Običan jesenji dan u Vinči. U laboratoriji reaktora RB nalazi se 6 ljudi. Morate razumeti jednu stvar. To nisu bili stari, prekaljeni profesori sa decenijama iskustva.
To su bila deca, studenti, diplomci. Najstariji među njima je imao samo 26 godina. Radojko Maksić, Rok Samul, Stjepo Hajduković, Živorad Bogojević, Draško Grujić i njihov neformalni vođa u tom trenutku, 24-godišnji Života Vranić. Bili su elita svoje generacije, ali u tom trenutku, u toj betonskoj hali, bili su sami. Njihovi mentori i profesori nisu bili tu. Ostavljeni su da izvedu eksperiment merenja neutronskog fluksa. Zvuči komplikovano, ali u suštini igrali su se vatrom u mraku, pokušavajući da izmere koliko je vatra vruća. Eksperiment je zahtevao preciznost hirurga. Trebalo je podizati nivo teške vode u reaktoru milimetar po milimetar. Teška voda je moderator. Ona omogućava da se nuklearna reakcija desi. Što je više vode, više neutrona se sudara. Reakcija je jača. Ali reaktor RB imao je fatalnu manu. Nije imao adekvatnu kontrolu nivoa teške vode. Mladići su se oslanjali na jedan jedini instrument. Geigerov brojač koji je bio postavljen na zidu i vizuelnu procenu nivoa vode. Ali taj instrument je bio neadekvatan za opseg u kojem su radili. On je zaspao. Kazaljka se nije pomerala, a voda je rasla. U nuklearnoj fizici postoji termin superkritičnost. To je trenutak bez povratka. Trenutak kada lančana reakcija počinje da raste eksponencijalno. Bezbedna granica je pređena. Reaktor je ušao u nekontrolisanu fazu. Ali u sali nije bilo sirena. Nije bilo crvenih rotacionih svetala. Nije bilo kompjutera koji bi vrištao error. Samo tišina i lažna sigurnost instrumenata koji su pokazivali nulu. A onda su osetili ne bol, ne toplotu, već miris. Svedoci su kasnije rekli da se prostorijama odjednom proširio snažan miris ozona. Ozon se stvara u prirodi tokom jakih grmljavina, kada munje cepaju vazduh. Ali ovdje nije bilo oluje. Ovdje je izvor munja bio nevidljiv. Zračenje je bilo toliko intenzivno da je ionizovalo sam vazduh oko njih, pretvarajući kiseonik u ozon. U tom trenutku Života Vranić gleda u kolegu Radojka Maksića. Maksić povraća. To je bio prvi simptom akutnog radijacionog sindroma. Telo momentalno reaguje na ćelijsko razaranje. Vranić baca pogled na dozimetar, koji se nalazi u drugom delu sobe. Kazaljka nije na nuli. Kazaljka je zakucana na maksimum. U tom deliću sekunde mladi Života Vranić shvata šta se desilo. Shvata da su svi u toj sobi mrtvi ljudi koji hodaju. Ali shvata još nešto. Ako ne zaustavi reaktor odmah, reakcija će se nastaviti. Zračenje će probiti zidove instituta. Doći će do sela Vinča, do Beograda. Dok mu telo gori iznutra od nevidljive vatre, Vranić pritrčava komandama. Ne misli na sebe. On ručno zaustavlja proces, ispušta tešku vodu i gasi reaktor. Tog trenutka on je apsorbovao dozu zračenja koja se ne može preživeti. Reaktor se ugasio. Tišina se vratila, ali šteta je već bila načinjena. Nuklearni duh je izašao iz boce, prošao kroz njihova tela i vratio se nazad. Nisu imali opekotine na koži, još uvek. Izgledali su normalno, ali njihova koštana srž, fabrika njihove krvi, bila je spržena. DNK lanci u njihovim ćelijama bili su pokidani kao stare niti konca. Bilo je 13 časova i 30 minuta. Eksperiment je bio gotov. Njihova agonija je tek počinjala. A država je imala samo jedan cilj. Sakriti istinu pre nego što vest stigne do zapadnih novina. Prva reakcija sistema nije bila kako da ih spasimo, već kako da niko ne sazna. U minutima nakon nesreće institut Vinča je hermetički zatvoren. Telefonske linije su prekinute. Niko nije mogao da uđe. Niko nije mogao da izađe. Porodice ovih mladih ljudi čekale su ih kod kuće na ručku. Ručak se ohladio. Oni se nisu pojavili. Mladi naučnici su prebačeni u improvizovanu bolnicu unutar samog instituta. Lekari u Beogradu su bili zbunjeni. Povraćanje, glavobolja, crvenilo lica.
Ličilo je na grip ili trovanje hranom, ali Pavle Savić, direktor instituta, znao je istinu. On je video dozimetre. Video je olovke koje su probile skalu. Znao je da u Beogradu, pa ni u celoj Jugoslaviji, ne postoji bolnica koja može da tretira ovako masivno zračenje. Bili su osuđeni na smrt u sopstvenoj zemlji. Tada na scenu stupa lična veza koja će promeniti tok istorije. Pavle Savić povlači svoje stare veze iz vremena kad je radio u institutu Curie u Parizu. Poziva doktora Henria Jamea, vodećeg svetskog stručnjaka za radijaciju. Razgovor je bio kratak i šifrovan. Jugoslavija, ponosna socijalistička zemlja, morala je da proguta ponos i zatraži pomoć od zapada. Doktor Jame je odgovorio: pošaljite ih odmah, ali ne garantujem ništa. 16. oktobar 1958. Rano jutro. Na pisti aerodroma stoji avion JAT-a. Nema putnika, nema stjuardesa koje se smeškaju. Samo piloti, lekari i 6 mladih ljudi na nosilima. Nisu imali pasoše, nisu imali vize, imali su samo pidžame i tešku olovnu tišinu koja je pritiskala kabinu. Ovo je bio let smrti. Dok su leteli iznad Evrope, njihova tela su počela da se menjaju. Koža im je tamnela, kao da su izgoreli na suncu, iako sunca nisu videli danima. To je bio nuklearni ten, znak da radijacija prži potkožno tkivo. Sleteli su u Pariz kao duhovi. Francuska policija je blokirala ulice da bi kola hitne pomoći prošla brže do bolnice Curie. Kada su ih francuski lekari pregledali, ostali su u šoku. Izmerene doze zračenja bile su stravične. Života Vranić primio je preko 1000 rema. Smrtonosna doza je oko 400. On nije bio samo ozračen, on je bio hodajući reaktor. Njegova odeća, njegov sat, čak i prsten na ruci, sve je bilo radioaktivno. Morali su da im spaljuju odeću i ribaju kožu specijalnim deterđentima dok ne prokrvare, pokušavajući da speru čestice sa njih. Glavni doktor, onkolog Georges Maté, shvatio je da konvencionalna medicina ovde ne pomaže. Njihova koštana srž je bila mrtva. Nisu proizvodili bela krvna zrnca. Bili su potpuno bez odbrane. Obična kijevica bi ih ubila za par sati. Maté tada donosi odluku koja je bila čista naučna fantastika za to vreme. Odlučuje da pokuša nešto što nikada pre nije uspešno urađeno na ljudima koji su ovako zračeni. Transplantaciju koštane srži, ali postojao je jedan problem, ogroman problem. Da bi to uradio, potrebni su donori, živi ljudi koji su spremni da rizikuju sopstveni život. Jer 1958. godine vađenje koštane srži nije bilo rutinsko bockanje iglom. Bila je to teška, bolna operacija koja je i za donora mogla biti fatalna. Ko bi pobogu rizikovao život za grupu nepoznatih komunista sa Balkana? Doktor Matej je znao da vremena nema. Života Vranić i ostali su kopneli. Krvarili su iz desni, kosa im je opadala u pramenovima. Svaki sat je značio razliku između života i smrti. Obratio se javnosti, ali tiho, diskretno. Tražio je dobrovoljce. Objasnio im je rizik. Ovo nije davanje krvi. Moramo vam bušiti grudnu kost ili karlicu. Procedura je bolna. Oporavak je dug. Postoji rizik od infekcije, pa čak i smrti. Ipak desilo se čudo. Nisu se javili vojnici po naređenju. Javili su se obični građani Pariza. Marcel Pabion, mehaničar. Odeta Dragi, domaćica, majka 4 dece. Raymond Castalje, radnik. I doktor Leon Schwarzenberg, jedan od lekara iz tima koji je skinuo mantil i legao na sto da donira svoju srž. 11. novembar 1958. Istorijski dan za medicinu. U sali bolnice Curie odvijala se drama dostojna filma. Na jednom stolu ležala je Odeta Dragi, na drugom Radojko Maksić, mladić iz Srbije kojeg je prvi put vidjela tog jutra. Dok su joj lekari bušili kost da izvade dragocenu srž, ona je rekla rečenicu koja se i danas pamti. Ja imam decu,
On je nečije dete. Ako mogu da ga vratim majci, to je dovoljno. Bila je to prva transplantacija koštane srži ikada izvedena na ljudima koji nisu identični blizanci. Telo Radojka Maksića je bilo bojno polje. Njegov imunni sistem je bio uništen, ali postojala je opasnost da njegovo telo ipak odbaci stranu srž. To se zove reakcija kalem protiv domaćina. Bila je to kocka i doktor Matej je bacio kockice. Jedan po jedan 5 pacijenata je primilo transplantaciju. Njihova krvna slika je počela polako da se popravlja. Odetina srž je počela da proizvodi krv u Radojkovom telu. Francuska krv je tekla jugoslovenskim venama. Ali postojao je jedan izuzetak. Života Vranić. Onaj koji je zaustavio reaktor. Onaj koji je spasio sve ostale. On je primio najveću dozu. Njegova oštećenja su bila prevelika. Čak ni transplantacija nije mogla da popravi ono što je radijacija uništila. Njegova creva, pluća, mozak, sve je bilo sprženo. Dok su se ostali polako vraćali u život, života je tonuo. U trenucima svesti nije pitao za sebe. Pitao je za kolege. Pitao je da li je eksperiment uspeo. Mesec dana nakon nesreće 16. novembra 1958. godine bitka je završena za jednog čoveka. Života Vranić je preminuo u 24. godini života. Umro je u bolovima koje teško možemo i da zamislimo. Daleko od kuće, u sterilnoj sobi u Parizu. Francuski lekari su plakali, donori su plakali, ali u Beogradu je i dalje vladala tišina. Vlast je imala novi problem. Kako vratiti telo heroja, a da se ne sazna od čega je umro? Kako objasniti olovni kovčeg porodici? Tajna operacija povratka je počela. Kada je avion sa telom Živote Vranića sleteo u Beograd, dočekala ga je tišina teža od olova u kom je bio zatvoren. Njegovoj porodici nije bilo dozvoljeno da vide telo. Nije bilo oproštaja. Nije bilo otvaranja kovčega. Zvanično objašnjenje je bilo sanitarno. Prava istina je bila jezivija. Njegovo telo je i dalje bilo radioaktivno. Čak i mrtav Živote je bio opasnost za okolinu, ali i dokaz državne greške. Sahranjen je tiho, nije proglašen za nacionalnog heroja, nije dobio ulicu. Njegovo ime je postalo fusnota u izveštajima bezbedonosnih službi. Čovek koji je svesno žrtvovao sebe da bi sprečio srpski Černobil. Sahranjen je kao da je umro od obične upale pluća. Preostalih 5 preživelih vratilo se u Jugoslaviju nekoliko meseci kasnije. Ali to nisu bili isti ljudi. Nosili su u sebi tuđu koštanu srž, a u glavi naređenje koje se ne krši. UDBA, svemoćna tajna policija Jugoslavije, imala je jasan stav. O ovome se ne priča. Nesreća u Vinčiji je bila sramota za režim. Kako objasniti narodu da je napredna socijalistička nauka umalo pobila pola Beograda? Kako objasniti da smo morali da molimo Zapad za spas? Zato je istina prepravljena. U javnosti se govorilo o uspešnom lečenju, o pobedi medicine. Niko nije pominjao neispravne instrumente, isključene alarme i neiskustvo. Krivica je prećutno svaljena na studente. Rečeno je da su bili neoprezni. A šta je bilo sa francuskim herojima? Marcel, Odeta, Remon i ostali donori su pozvani u Beograd. Tito ih je odlikovao. Dobili su ordene, rukovali su se, slikali se. Ali narod u Jugoslaviji nikada zaista nije shvatio šta su ti ljudi uradili. Nisu znali da su ti Francuzi legli na sto ne znajući da će se probuditi. Samo da bi spasili neke tamo studente sa Balkana. Nakon dodele ordena, oni su se vratili u Francusku i polako pali u zaborav. Jugoslavija nastavila dalje. Vinča je nastavila da radi. Reaktor je popravljen, ali senka 15. oktobra nikada nije nestala. Preživeli su nastavili svoje živote, ali su živeli sa tempiranom bombom u sebi. Mnogi su se pitali kakve će posledice radijacija ostaviti dugoročno. Da li će dobiti rak? Da li će njihova deca biti zdrava? Radojko Maksić,
čovek koji je primio prvu koštanu srž, promenio je svoj život iz korena. Posvetio se pisanju, muzici, ali je o Vinči retko govorio. Teret koji su nosili nije bio samo fizički. Bio je to teret tajne. Znali su da je Života Vranić umro spasavajući ih, a da sve za to ne mari. Znali su da eksperimenti u Vinči možda imali i mračni cilj od proizvodnje struje. I tu dolazimo do najveće misterije od svih. Zašto su uopšte toliko žurili? Zašto su ignorisali mere bezbednosti? Decenijama kasnije istoričari i vojni analitičari počeli su da sklapaju kockice. Sve ukazuje na to da eksperiment tog dana nije bio samo naučni rad. Bio je to deo tajnog Titovog projekta. Projekta kodnog imena koji je imao za cilj stvaranje jugoslovenske atomske bombe. Da li je Života Vranić bio prva žrtva nuklearnog naružavanja Jugoslavije? Danas, kada gledamo unazad, mnoge stvari postaju jasnije. Projekat atomske bombe u Jugoslaviji nije bio samo kafanska priča. Postoje dokumenti, postoje svedočenja. Edvard Kardelj i Aleksandar Ranković, najmoćniji ljudi posle Tita, vodili su komisiju za nuklearnu energiju. Zašto bi šef tajne policije vodio naučni institut, ako je cilj bila samo jeftina struja? Vinča je bila stvorena da Jugoslaviju čini silom, ali tog oktobra 1958. godine Sano bombi je dobio udarac od kojeg se nikada nije oporavio. Incident je pokazao koliko smo zapravo bili nespremni. Tehnologija je bila tu, ali cena je bila previsoka. Jugoslavija je na kraju odustala od bombe. Neki kažu zbog pritiska Amerike, neki zbog nedostatka novca, ali možda, samo možda, odustali su jer su vidjeli šta radijacija uradi ljudskom telu u roku od nekoliko sati. Reaktor FB u Vinči i dalje postoji, više ne radi. Godinama je u njemu stajalo istrošeno nuklearno gorivo, kao tempirana bomba, sve dok 2010. godine u tajnoj operaciji nije prebačeno u Rusiju. Danas je to samo hladan beton, spomenik jednoj ambiciji i jednoj tragediji, ali duhovi Vinče se ne smiruju. Zahvaljujući knjizi profesora Gorana Milašinovića Slučaj Vinča i filmu Čuvari formule Dragana Bjelogrlića, prašina je konačno sklonjena. Svet je ponovo čuo za život u Vranića, za Radojka, Roksu, Stijepa, Živorada i Draška i za francuske heroje koji su im dali svoju krv.